Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje Stara. Druženje sa poznatima uvijek je zanimljivo jer uvijek saznamo interesantne stvari. A s kim smo razgovarali, saznaćete u narednim trenucima. Andreana Čekić je neko ko na svojim nastupima pravi nevjerovatnu atmosferu. Njena energija u spoju sa njenim pjesmama daje nevjerovatnu notu i esenciju njenim nastupima. Zato je i napravila usporedbu početka i kraja nastupa. Pa vidi, nekako moraš da prešaltaš u glavi, da moraš da izguraš nastup i da kažem, dok pevaš nekako ide pre i posle, teško, ono pre zato što psihički se spremaš, a posle si svakako energije bez, tako da... Iako niste znali, Andreana je neko ko zna da odloži obaveze zarad nastupa, pa nam je i potvrdila to. A ja sam neko ko ume da odloži obaveze, možda to i nije dobro, ali ako sam ja umorna i ako znam šta me čeka večeras, da stvarno moram da dam maksimum od sebe, ja stvarno onda ispoštujem neki svoj unutrašnji glas i gledam da spavam malo i preko dana, bar 2-3 sata, malo da se psihički spremim, da ne telefoniram puno. Ljudi se nekad bune kao, pa pisao sam ti ima 3 dana, pa da, ali to je baš to kad ja radim i kad znam da moram dati svoj maksimum i onda prosto moram da imam neko vreme u toku tog dana za sebe i to je to. Na to što je nema u medijima, jasno je dala do znanja. Mene mediji nešto nisu ni mazili. Ja nisam neko ko je tražio da bude na naslovnim stranama i kao što svi znamo, prethodne 2-3 godine sam maltene bila tema stalno, tako da dosadi to čoveku, meni je jasno, mediji, ovaj posao i sve to ide jedno uz drugo. I ako ja svojoj publici na mojim koncertima, nastupima dam svoj maksimum i da je to sasvim dovoljno i mislim da se ispostavilo tako da i jeste negde dovoljno, bar kad sam ja u pitanju, zato što onaj ko te ne voli, neće te voliti da ne znam šta ljudi pišu o tebi, ne možeš da ih ubediš. Oni koji te vole, vole te također bez obzira na to šta mediji pišu. Nisam ja plakala nikad zbog nekih naslova, ali prosto kreće da te iritira negde. Bude ti žao što se toliko neistina piše i bude ti žao što znaš da dosta ljudi veruje u to. To vidiš po nekim komentarima. E, onda razmisliš, pa reko, ko su ti ljudi koje to interesuje, jel? I na kraju, onda radiš na sebi malo i shvatiš da uopšte to nije tvoja publika. I onda ti bude sve jedno. S obzirom na to da nismo imali priliku da sumiramo njenu prošlu godinu, ona je rezimirala. Onda smo prešli na drugu stranu Andreane Čekić, koja nas iznenadila tim kakva je ulozi tetke. Ja sam celu prošlu godinu provela nekako... Izolovano. Pa, izolovano je blizu istine, da. Ja sam se vratila u Beč i gledala da sve to neko slobodno vreme provedem što lepše sa majkom, sa braćom, sa znajkama, sa decom njihovom. I stvarno mi je prijala prošla godina. Njih baš mnogo sam razmazila i braća i snajke su u fazonu užasna si zato što da, ja uvijek kupim najbolje poklone, iskreno, ja onako gledam. Znaš zašto? Zato što, eto, kad nemam puno vremena za njih, ja želim bar da ih obradujem onda nečim, wow, da se stvarno oduševe, da, ne znam, da imaju sve, da znaju, e, ovo je od tetke, tetka je najjača i to je to. Ne treba decu kvariti, ali ja definitivno volim da kvarim decu, tako da. Na privatnom planu kaže da je presrećna, ali osuđuje miješanje u lične stvari. Ja sam presrećna i hvala ti puno. Ja sam odlučila bez ljutnje da, recimo, kad budem imala vezu, da ja neću to eksponirati. Zato što umorila sam se od toga, iskreno. Mislim da, opet kažem, moja publika treba da sluša moje pesme i da je sve to
uzelo previše maha ko kako privatno živi, s kim živi, ne znam. Na to kako se bori sa izazovnošću posla kojim se bavi, kaže. Pa mislim da sam ja i žena i muškarac uvek bila, prvo ne samo u vezi, nego generalno raditi ovaj posao nije lako, znaš. Tako da ti moraš da budeš spreman na sve, ti ne možeš da budeš razmažen od erište jer će te lupiti po glavi sve i svašta i samo ćeš se razočarati. Tako da takvi kao ja rano naučimo da budemo i muško i žensko. Dala i feedback u vezi sa novom pjesmom, ali i svojim spotovima. Odlično, jeste. Jesmo i u Srbiji u trenu. Jesmo, da, dobro. Ja sam presrećna, iskreno, pjesmu sam snimila još prošle godine i trebala i malo ranije izaći, ali ajde, sve ovo, zbrčka, korona, radimo, nemam pojma, tako da izašla tek skoro. Radio je Dejan Kostić i tekst i muziku i aranžman i pozdravljam ga ovim putem puno. I prezadovoljna sam. Čitam ja i komentare na YouTube-u i lepo je, baš je lepo. I jedva čekam ostale pesme da izbacim, mora da snimam još par spotova, ja sam malo lenja što se toga tiče. I zato uvek uglavnom moje pesme kasne, zbog mojih spotova, eto da znate. Pa ja želim da iza mene nešto ostane gde će ljudi reći bravo i posvetila je stvarno sve pesme. Zaokružila je razgovor komentarom na LGBT aktuelnosti i šta je ono što Andreana najčešće kuca u pretragu. Ako nekad je googlam sebe, iskreno da kažem, da vidim da nije nešto novo izašlo, što ja ne znam, ali ovako ne, bukvalno, ne znam stvarno ni o čemu se radi. Ako me pitaš išta što se tiče ono, da kažem, LGBT populacija, ja podržavam ljubav, a sad što se tiče konkretno ove teme, ne znam ni o čemu se radi. Još ponekad iz navike moje rane me zabole, pa kao svi što vole, ja uzmem alkohol. U svoja četiri zida tu tišina još me kida, gde veliki su snovi, još je veća bol. Jer navika je to, da pretuši pred svima me brukaš. Ako ste mislili da ste neko ko iz ljubavnih raskida ne može da izvuče pouku i da nemate sreće, iznenadit ćete se na slučaj Nataše Bekvalac. Ona izaziva veliku pažnju zbog svog ljubavnog života. Iza sebe ima tri braka i dvije kćerke, a mnogi su se pitali u čemu je problem i zašto ne može da održi ni jedan brak. Kao i uvijek, ostala je iskrena i rekla: uvijek je sve u redu, uvijek me svi upoznaju, ali kroz nekoliko mjeseci dolazimo do prvih zapinjanja. A to je moj posao. Ja to njuškam, ali sam vječiti optimista i sve mislim možda neće ovaj put. Moj posao je moj život, pa ako ti ne voliš moj posao, onda ne voliš moj život. A ako ne voliš moj život, ne možeš da voliš ni mene. Ali i posle svega nije odustala od ljubavi i kazala je da je spremna ponovo da voli. Jer navika je to, da pretišim pred svima me brukaš, a sad je koliko vol, nemoj posle da mi kuka. Da li biste mogli da zamislite svoj život bez društvenih mreža? Ukoliko ne, uslijedit će jedna loša vijest. Facebook i Instagram mogli bi da budu ugašeni širom Evrope. To je navela i kompanija Meta u svom godišnjem izvještaju. Kao razlog navode probleme sa evropskim propisima koji sprečavaju prenošenje, čuvanje i obradu podataka korisnika iz Evrope na američkim serverima. Ako nismo u mogućnosti da prenosimo podatke između zemalja u kojima poslujemo ili ako nam je zabranjeno dijeljenje podataka sa našim proizvodima i uslugama, to bi moglo da utiče na našu sposobnost pružanja usluga ili našu sposobnost ciljanja oglasa. U slučaju da ne bude donijet novi okvir, vjerovatno nećemo moći da ponudimo niz naših najznačajnijih proizvoda i usluga, uključujući Facebook i Instagram u Evropi. Behind, I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And all the music, I will run on the beat. Play my guitar, I won't stop my feet.
To bi bilo to od druženja večeras. Ne zaboravite i na aktuelni konkurs za festival Naše more, naše skale i želim vam prijetan ostatak večeri.